I pozdrav ljudi, danas ćemo se zezati po gradu San Andreasu. Pošto ja sam već malo počeo se zezam bez vas. Eto vidite kako to izgleda. Ko se usudi da prođe ovaj dao? Ovaj klip će trajati inače 5-6 minuta. Šta je bilo s linijene? Bešte ljudi! Pada murija s neba. S linijene. Opa, vidite ko će se puca. Šta je bilo bre? Čekaj, probajno. To sam ja. Ja ću od vas. Opa. Shotgun, motherfucker. A već ste po... Pada murija s neba, bešte ljudi, gdje su djevojke? Pada murija s neba. A! Kako pričaš kad si mrtav? Ok, gotovo. Tu su svi oni heliši što sam pokokao. Zbog tebe sam crkao. Kradimo kola u 20. Bežimo odavde da me ne uvate. Bežimo odavde da me ne uvate. Pa kola su najjača na svijetu. Će se murija koka. Opa. Ui, ćeš muriju opet da počinješ. Opet ću sve pokokat. Aha, si se ispaleo. Idemo opet. Čao, motherfucker. Ping. Opa, ovo je žestoka jurnjava. Mršta. Što ideš po putu, majku ti? Aha, se skucala murija i ova se ispalela. To jest ja sam se više ispalio. Sad imam jednu ideju. Good idea. Ideš tamo, mali matori. Dođemo. Opa! Zgazio si čoveka! Punoj brzini. Eto tako, mislim malo. Pokajte tu, ja idem. Ćao. Ćao, debra. Uiii! Ček, idemo vamo. Bam! Surprise, motherfucker. Ste se ispaleli. Beš, sad će ovaj da dođu vamo. Hihi. Opa, ovi me već jure. Ali neće nam stignu nikad. Šta se svi bre kucate, vi niste normalni. What the fuck. Eto što imam, ljudi se će ovo ne plašim se da iskoristim. Čekaj, idemo. Nemoj, koči. Eto. Ovo su najbolje kola, vidi kako su lepo. Vidi kako su lepo. Ko kaže u komentare da nisu lepa? Sram ih bilo. Da mi idemo vamo. Vamo, idemo vamo. Idemo malo vamo, pa pucamo ovoga. What the hell? Olaf. Okej, ja bežim odavde. Nije ovo za mene. To se primio. Palim ja, čao. Palim, doviđenja. Haha. Nemam oružja. Sad ću da ginem. Sad ga imam. Haha. Pred murijom sam ubio čovjeka. Pa to niko ne može. Ja kapirate to. Surprise, sad ćemo se... Ovo mi nije više potrebno. What? Ajde da ćuvamo.
Haha, mater. Čujem, heliš? To nije dobro. Pa rekao sam da nije dobro. Ha, mislim, za njih nije dobro. Za mene je savršeno. Tačno po meni. Opa, ima malo da puknemo na onu nezgodnu stvar. Opa, opa, opa. Headshot, motherfucker. Tam. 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 Ostade mujo bez glave. Moron, mother. Halo bre, šapane. Jump. Bam. What the hell's the guy's problem? Najjači su, 100%. Curo, sudaš za mene. Nema šanse, opane jedan ubico. Eto. Koji je ubica bre? Nisam te ni pipro, sama je crkva. Murio, sama je crkva. Nije se mi ništa radio. Pam. Oh fuck. Oh, shut the fuck up. Oh, stop right. Da ne idem desno, ok, onda idem levo. Oh, what? Dobro, to je to što, ljudi moji. To je to što se tiče ovog klipa. Ako želite još ovakvih klipova, pišite mi komentare, a do tada od meni imate jedan veliki